si Mateo, od brata Zokija, Marko, Čale, mama, mislim to je to ono kad se sećam kad sam bio mali u Kosezamo u Ljubljani kad smo igrali na igralištu i ko doživlja sve ove trenuce, što se sve dešavalo u tokom karijere, u tokom života i to je nešto, nešto vrlo emotivno i lepo. Zaslužili ste sve stvarno. Samo još jedno pitanje. Znam da ste milion puta rekli šta mi ovo trebalo da organizujem. Kada ste shvatili trebalo je da organizujem? Pa mislim, kad sam bio na sastanku sa ljudima, sa Matejom, ako sam iskren, tri puta sam rekao neću to da radim. Tri puta sam ga odbio. I rekao sam, vidi, ne interesuje me to, ne znam. I onda mi nekako mi je predstavio projekat kao, pa vidi, ima mlade djece u Ljubljani koji nikad nisu vidjeli uživo Jokića, Bogdana, Chris Bosha, Steve Nasha. Mislim, oni su stariji igrači, ali imamo i stariju publiku. I tako da, i onda nekako sve, počeo sam da razmišljam i onda sam rekao, ako to uradimo, onda ćemo vidjeti da ide sve u dobro namjerne svrhe i to se i desilo, ali da, moram da pohvalim sve ljude koji su bili na tom projektu, šta su uradili, mislim, juče da je jedan danas ovo, mislim, to je show komedi. Hvala vam što sam bio deo. Hvala što ste došli. Koji je bio najemotivniji moment? Pa kad je porodica došla na igralište, kad smo svi zajedno igrali i ono, na drugoj strani Jokara, Luka, Bobi Marjanović, deca gledaju šta je ovo. Nisu se uplašili, moram da kažem, Maki, Marko i Mateo, dobro su bili. Kako je biti penzioner? O, super, evo, još radimo. Mnogo ljudi iz Slovenije je došlo, koliko vam znači, mnogo ljudi je došlo i iz Srbije, evo, i novinara, koliko vam sada podrška? Pa mi, cijeli region, mislim, ako idemo nazad, bili smo Jugoslavija, tako to su svi naši ljudi. Ja imam vrlo dosta prijatelja iz Hrvatske i iz Bosne, iz Srbije, iz Makedonije. Tako žao mi je što nije neko od Hrvata došao. Zvao sam, ali nažalost niko nije mogao zbog obaveze sa familijom, ali bila biserka ovdje, mama od Dražena Petrovića, tako da, mislim, sve je bilo. Bogdan je rekao da ste mu uzeli zlato, on je vam uzeo dres. Što je sljedeće? Pa ništa ne uzimamo više, tako da mislim da je vrlo sam ponosan na njega ko igrača, a ko ljudsko biće. Mislim, to je jedan čovjek koji mi je vrlo drag, dobri smo prijatelji, upoznao sam njegovu porodicu i gledao sam i bodrio na Olimpijadi ove godine, tako da lepo ste igrali, bili fenomenalni. Mislim da ona utakmica protiv Amerike, da ste bili blizu i ja mislim da ceo Balkan je navio za vas. Samo savjet za Jovića u Miami, dobro znam. Znam, Jović je mlad momak, ima 20 godina, tako da šta je dobro je to da je u Miami-u, znam sve ove ljude, vrlo dobro rade sa mladim igračima, tako da je u dobroj ekipi. Evo, ove sezone imao je malu sreću i to treba u karijeri. Jedno par igrača se povredilo i tako je dobio šansu. Iskoristio fenomenalno. I onda kad je Petra ili Spolstra ovi, kad su vidjeli da mu mogu da veruju i da može da igra, onda je dobio šansu. Tako da, evo, ide stepen po stepen. Ova sezona koja dolazi, mislim da će biti još bolji. Da. Najbolji uživajte. Ali okšem slovenišnji, prosim. A su zadnje 3 minute presenečenja tu za tebe, ali... Ja.